Dobro jutro svima vama u studiju i svim dragim gledaocima. I kod nas je dobra atmosfera kao i kod vas, ali kao što možete videti, ulice Novog Sada su gotovo potpuno puste, tako da izgleda da su građani već otputovali tamo gde su zamislili da provedu prvomajske praznike. A što se tiče vremena, vreme u Novom Sadu je lepo i što se tiče konkretno Novog Sada, mi imamo podatak da kiša neće padati ni tokom čitavog ovog dana, a ni tokom sutrašnjeg dana, tako da ko ide na Frušku goru ili negde u okolini Novog Sada ne mora se plašiti da će mu kiša ugasiti vatru. Kad smo već kod prvomajskih praznika, radno vreme službi biće izmenjeno, pa ću vas ja ukratko o tome izvestiti. U ponedeljak 1. i 2. maja važiće raspored za nedelju što se tiče javnog gradskog saobraćajnog preduzeća. U ponedeljak linija 5N i 20 neće uopšte saobraćati, dok utorak neće saobraćati samo linija 5N. Radno vreme prodajnih mesta, Futoška pijaca od 6 do 20 časova, železnička stanica od 6 do 20 časova, Limanska pijaca od 6 do 13 časova i Temerinska od 6 do 13 časova. U nedelju 30. aprila i ponedeljak 1. maja kiosci neće raditi. U utorak 2. maja radit će kiosk na Futoškoj pijaci od 6 do 20 časova. NS Smart Center biće otvoren u subotu 29. aprila i utorak 2. maja, to jest bio je otvoren juče i biće otvoren sutra, to jest preko sutra od 6 do 20 časova, a parking u Novom Sadu biće besplatan tokom prvomajskih praznika. Parkiranje se neće naplaćivati u ponedeljak 1. i utorak 2. maja. NS Bike System će u toku praznika raditi nesmetano, a novi korisnici moći će da se registruju nakon praznika. Redovna naplata parkinga i registracija korisnika NS Bike Sistema se nastavlja u sredu 3. maja. Spens će tokom prvomajskih praznika raditi prema sledećem rasporedu. U ponedeljak će objekat biti zatvoren, a u utorak trgovački prostor će raditi redovno, a sportski i poslovni centar će biti u funkciji posle 15 časova. Pošte će takođe raditi po izmenjenom radnom vremenu, međutim neće sve raditi isto, tako da koga to interesuje svakako može da proveri na sajtovima, da ja ne bi sad pričala o svim poštama, pošto ih je zaista mnogo. Takođe važno napomenuti, domovi zdravlja će takođe raditi po izmenjenom radnom vremenu, tako da eto, informišite se na sajtovima koga interesuju konkretno te informacije. I toliko za ovo prvo uključenje iz Novog Sada. Mi se selimo na Frušku goru, ali nije tema 1. maj, nego nešto drugo, ali vidjet ćete uskoro i o čemu se radi. Studio. Novosađanima da im ne trebaju domovi zdravlja, zaista da budu zdravi tokom ovih praznika.